Radovi na adaptaciji zdravstvene ambulante i budućeg trauma centra u Kalni kod Knjaževca su završeni. U narednom periodu ovaj savremeni objekat biće opremljen i moći će da primi prve pacijente staroplaninskih sela, meštane Kalne, ali i goste ski centra na Staroj planini. Objekat je isprojektovan vrlo savremeno, izvođači su odradili svoj deo posla potpuno bez greške, objekat je vrlo modern, vrlo funkcionalan, sa svim onim što je najneophodnije, ne samo za ovaj broj meštana koliko sada živi u Budžaku, već i za daleko veći broj meštana. Novi savremeni objekat imaće apoteku, hirušku i ortopedsku salu, rentgen, prostorije za boravak stacioniranih pacijenata, trauma centar za zbrinjavanje gostiju, turističkog centra na Staroj planini, stanove za lekare. Meštani Kalne i brojnih staroplaninskih sela uskoro neće morati kod lekara i po lekove u Knjaževac. Dosta je bilo muke i problema i za apoteku, i za bolnicu, i za hitnu pomoć i sve to. Sad kad sam video, tačno sam se oduševio, čitav oduševio. Objekat je fenomenalan, mislim, najlepši objekat u Srbiji. Projekat rekonstrukcije započet je pre nekoliko godina, a sredstva u iznosu od oko pola miliona evra obezbeđena su preko Evropske investicione banke.